u ovom ciklusu emisija koji se zove Već pola veka teče bakarna reka, spremni smo i jedva čekamo da čujemo još jednu priču čoveka koji je plovio tom rekom. Počet ćemo sa recimo tom nekom slikom prvo šumskog pokrivača koji je sklonjen, pa se pojavio sadašnji površinski kop. U knjizi Momčila Stankovića na strani 17 piše ovako: da su za bageriste birani kvalifikovani i visoko kvalifikovani metalski elektroradnici, i to majstori samog Majdanpeka, i da su za proizvodnju osposobljeni, pa ide redom: Vlada Cepenjor, Aleksandar Kocić, Dušan Wagner, Sava Repacki, Dragan Dragošan, Vasa Tkačenko i Aljoša Pisarenko. Od ovih ljudi, nažalost, mnogo njih nije među nama. Aljoša Pisarenko je bio naš gost, a sada nam je gost Vasa Tkačenko. Čovek koji je svoj radni vek počeo u mašinskoj radionici starog rudnika pirita. Da bi ja skratila ovu moju najavu, a pustila vas da pričate, Vaso, pa evo da se nadovežem odmah ovako. Kada je utvrđena sigurnost eksploatacije bakra u Majdanpeku, prišlo se odmah u praktičnom pripremi. Formirana je jedna grupa mašinaca i otišli u Bor na specijalizaciju, da se upoznamo sa opremom koja će da bude korišćena na površinskom kopu Majdanpek. I tu je bilo ovo što ste vi najavili. Mi smo to obavili, došli nazad i već smo se pripremali da prebacimo jedan bager sa površinskog kopa Bora za Majdanpek, koji je Bor ustupio nama. To je bio Marion. Uprava rudnika je oformila jednu grupu. U toj grupi sam bio ja, nas sedmora, ne, petora smo bili. To ja, bio je Duško Wagner, Sava Repacki, Vlada Cepenjor i Bora Dragošan. Sad koliko su nabrojili, da, pet ili sedam, ne. I dobili smo rok da demontiramo bager na površnom kopu u Boru i pripremimo ga za transport za Majdanpek. Dali nam rok mesec dana. Mi, kod nas je vladala tolika želja i volja da što pre krene rudnik, mi nismo vreme niti merili, bili smo celi u hotel, mi smo ujutru rano stajali bez doručka, pravo na pogon, radili i mi ne za mesec dana, nego za nedelju dana smo pripremili bager za transport. Bager je prebačen, montiran i postavljen je na površinski kop i zadatak mu je bio da trasiramo etaže. Znači, formira se kop etaže, geometri su udarili tačke, mi smo počeli da radimo. U prvoj smeni sam radio ja i Pisarenko, a u drugoj smeni radio je Vlada Cepenjor i pokojni Najdan Zlatković. I Vlada Cepenjor pokojni, tako. I mi smo trasirali, stvarali ove etaže koje su bile visoke 15 metara, a platoje širine koliko je bagr dozvoljeno da njegov teret podnese, da ne bi se survo dole u provaliju. Bilo je vrlo teško, jer su bili ogromne stene, samce, koji su bili ko zgrada velike. Opremu nismo imali tako da možda miniramo, da to zdrobimo toliko, nego sve na grube onako, ali ipak smo se snašli nekako da ih udaljimo sa etaža. Kada je stigao prvi bager iz Amerike, onda smo mi prešli na te bagere, a ovi mlađi koji smo mi osposobljavali preuzeli ovaj bager Marion da oni rade na njemu.
kad je došao drugi bager, već ovaj Marion smo škartirali, jer ovi novi bageri su bili jako kapacitetni. Mnogo, duplo više smo mogli da radimo i da proizvedemo nego Marion. Marion je bio jako grub, nepokretan i tako i to. Bilo je problema sa rudarima. Rudari su oni, znate kako rudari, nisu, mi smo čuvali mašine. Oni nisu mogli da postignu da nam obezbeđuju materijal, pa kaže kopajte. Pa dobro, bager je mašina za utovar, a ne za kopanje. Jer su žolovi, znači tla, bili su od krešnjaka tvrdi, došlo do loma, do kidanja i to, a sa novom opremom nije se to. I tu smo malo tako, ali posle smo i to ugladili. Problem je bio isto struja, jer mi smo dobijali struju iz bora, bilo je dalekovod sa drvenim stubovima, a i dobili smo i jedan krak iz kućeva, ali je to slaba struja bila, ili kad je počeo da radi kop, pa flotacija, pa ovo, jako pad naponi bili i onda se moralo da se dovede struja od 10.000 volti. I to je urađeno. Kako smo mi radili na kopu, tako se Majdanpek proširivao, dograđivao, gradili se. Za prvo vreme smo ove montažne zgrade, da bi prihvatili ove radnike koji su radili, grupe ove, ekipe koje su dolazili, monteri za flotaciju i to skupa. I posle, kasnije tamo, već kad se još došli bageri, još oprema, Majdanpek nije imao toliko kadra, stručno, da da. Onda došla je ova naša garnitura politička na ideju da otvorimo i školu učenika u privredi. Da tu školujemo kadar za rad na kopu, flotaciju, drobljenju i tako dalje. I pošto je dobro smo se, imali smo dobru platu, počeli su već da se prijavljuju i druge stručni ljudi koji su dolazili, kaže bageristi, ali oni bagerbe nisu vidjeli ovaj nikako. Oni su radili na neke zvani bageri, a to su utovarivači neki mali. I oni su onda provodili sa nama obuku, probni rad, tako reći. Neko je mjesec dana, neko je 3 mjeseca, neko je 4 mjeseca, neko je odmah, tako to. Zadatak nam je bio da ih osposobimo da rade. I to smo uspeli. I Majdanpek se tako proširivo. Mi smo davali svetsku proizvodnju, tako da su ovi stručnjaci američki čudili se da smo mi tako brzo savladali tu njihovu opremu i da toliko postižemo rezultate u proizvodnji. Bili ste, ono kad smo pričali sad pre ovog, rekli ste mi susret sa Titom, rekli ste mi ono nije loše da ispričate ono kad ste bili na tom, kako ste rekli, sednici, ne, kako veš ono tamo. Kad ste bi pričali, kad ste rekli da hoćete da pričate o proizvodnji, da ste došli kao delegat. A, to veš, na kongresu sedi. Da, kongres, da bom ja sednica. Pa ima, ima knjiga, ali skraćena verzija diskusije je bila. Da. Pa Majdanpek se brzo pročuo. Pročuo se zato što smo mi stvarno imali veliku proizvodnju, svetsku. Ruda nam je bila jako dobra, bogata, ne samo bakar, nego imali još drugo, zlato, srebro, wolfram i tako dalje. Premda su plate se obračunavale samo na proizvodnju bakra. Koncentrata bakra, no ovo drugo išlo ovako, razumeš. Bilo je dosta para u rudniku, tako da rudnik je održavao skoro dosta i Republike Jugoslavije. Da. Na Kosovo samo su izgradili 2-3 fabrike tamo, pa onda Makedoniju pomagali, pa Bosnu, pa ovo. To je bilo bratstvo i jedinstvo. I tako je to. Došlo je posle kad su nam stigli ovi naši studenti koji su bili naši stipendisti, tu je
bio Cace, Ristić, radio je Ristić i tako, i onda još dvojica. Oni stvarno su se uklopili, zainteresovali se i razrađivali su drugu fazu. Ta druga faza je tražila duplo više proizvodnju, veću. Tako da je to bilo jako opterećenje za eksploataciju, brzo se eksploatisalo, nije se stiglo da se radi raskrivka, nego se je jurila samo ruda. I zato malo sad da ne pričam, napravili grob. Je bila proizvodnja, stabilna. To je danas toliko i sutra i to je stabilna proizvodnja, a bila je rentabilna. I da je ostala prva faza, i dan danas bi rudnik radio mirno, ne bi se rajbovalo ništa, živjelo bi se, znali smo mi tačno gde na kojem metri, mi smo znalo se da ima i samorodnog bakra, mi smo nalazili na žice samorodnog bakra, to žica znaš nije mnogo velika nego ovako žica, ona je išla samorodni bakar, ali taj samorodni bakar naša flotacija nije mogla da flotira i išao u Javorje. Da. I se sećate tog dana kad su ti prvi kamioni krenuli za Bor sa prvim koncentratom, 25. juni 61. Da, koncentrat su vukli Mercedes i kamioni novi, put, morali smo i put da se izgradi, a da se asfaltira put Majdanpek Bor, ali to je usko grlo bilo ti Mercedes, pa su se onda došli ovi naši na ideju da prošire prugu od Kučeva prema Boru. E, onda kada je završena bila pruga, onda je koncentrat železnicom išao za topionicu. I mi smo davali veću proizvodnju nego sam RTB Bor. I oni su imali koristi od naše, živjeli su mnogo, mnogo se prelivalo. Ali dobro, radilo se, bogate rude bili sve skupa. Tito je, on jako je se interesovao i oni su čuli za našu proizvodnju i došao je i u Boru smo priredili ručak. Mi nismo još ni bili pripremljeni tako, nismo imali tako, kako da ti kažem, nismo. Nije izgrađeno, je kasina bila da kako treba. Niste on, znali da radite, ali niste imali gde da se provodite, ali niste pa imali da. Kad. E, tad bili i tako. Podredili mene tamo, da budem ja. Jer ja sam bio predsjednik opštinskog sindikalnog veća. I to dobro, a sad neko ko mi pamet otišao, godine pritisle. Bio sam jako disciplinovan. Nisam hteo da budem funkcioner, radio sam u proizvodnju, išao vamo namo, ali ja sam morao da budem na šihti, da proizvodnju dam. Prvi put kad smo počeli da radimo bagere, sve nije bilo kamiona, autobus da vozi radnike gore, nego smo pešice išli na pogon, a to je 2,5-3 km, leti zimi, po kiši, po ono, ni jedan radnik nije zakasnio bio na prozivku. I radilo se u sekundu, krećemo, u sekundu ostavljamo mašine. I to. Bilo je volja velika manja. Posle su dolazili ovi sa raznim karakterima, pa onda taj uklopi se. Muke smo imali i mi, kad su došle ove naše ove ekipe, izvođači, tunelogradnja, pa Minel, pa Kamaru njih se. Sve to rulja bilo, sve to samci, nemaš gdje da ih smestiš, nema menze, nema ništa. To je bilo veliki zadatak za nas sindikalce. Odmah smo ih organizovali, njima oformili njihove sindikalne podružnice, da budemo u kontaktu, da ih držimo. Jer to ti znaš kako, bili su plaćeni jako mnogo i oni pio sastar. I u svim tim grupama mi smo organizovali sindikat, birali njihove rukovodstva, adaptirali u naš sindikat i tako da smo mi i dogovarali se da i njihove one obaveze koje su imali izvođači da na vreme to urade i kvalitetno i sve skupa. Posle smo forsirali menzu,
da uradimo tu neko što sad tu gde su, tu je bila meza. Onda sindikat je to dobio da on to pripremi kadar. Mi smo angažovali nekog iz Zajčara. On je popisao koja oprema treba sve da se donese za mezu. Napravili smo spisak ovdašnjih naših drugarica i to, koja će da rada. I kad je već pošlo, već je bila malo stabilizacija, drugačija, imali su ljudi mezu, pa dogovoreno da je i hrana na terenu se iznosila. Tamo gde je bila mogućnost, kao prema bakarnici, tamo gde smo već kao malo selca napravili, tamo smestili ove radnike i to, i tamo smo kuhinju oformili sve. Rudnik je pomagao onda mnogo, u stvari investicija. Znaš, jer ovi su izvođači, oni su gledali samo pečalbu, da pokupe pare pa da odu. Da, nisu oni bili vezani za Majdanpek, zato što nisu odatle, znači radili jesu, ali nisu emotivno se unosili. Da, oni, oni da obave posao, dužu pare i idu dalje. Oni su došli za... Da, a ovi koji su, kao što je trudbenik, on je radio pedantno, imao je dobre kadre i on se najviše zadržao. I to jest rudnik ga zadržao. Ove leteće